Dobro, ako smo svi zauzeli svoje mesta, možemo da počnemo. Pozdravljam sve članove Republičke izborne komisije večeras prisutne, kao i predstavnike ovlašćenih posmatrača koji su ovde zajedno sa nama na svakoj komisiji. Pre početka rada, samo kvorum da utvrdimo. Dobro, konstatujem. Od koliko? 30. Konstatujem da je prisutno 27 od 30 članova, a da je za donošenje odluke neophodno da za nju glasa najmanje 16. Podsjetit ću, naravno, da glasa ili član, odnosno u odsustvu člana zamenika. Ova komisija, ova 139. sednica komisije je počela u 22 časa i 48 minuta. Nadam se ćemo biti efikasni u radu, s obzirom da očekujemo uskoro još jednu listu, više lista da se podnesu. Dobro, u prilogu materijala imate zapisnik sa 137. sednice, pa predlažem da usvojimo zapisnik pre prelaska na utvrđivanje dnevnog reda. Ima li neko primedbe na predlog zapisnika? Ako ne, ko je za usvajanje zapisnika sa 137. sednice, neka podigne ruku. Hvala, protiv, uzdržanih nema. Konstatujem da smo zapisnik usvojili u predloženom tekstu. Što se tiče samog dnevnog reda, on je onako prilično obiman, ta knjiga se onako uvećava iz sednicu u sednicu, ali imate ga ispred sebe. Ima li možda predloga za izmenu, odnosno dopunu dnevnog reda? Ukupno je, ima 272 tačke. Ako nema predloga za izmenu ili dopunu dnevnog reda, predlažem da glasamo. Ko je za ovako predložen dnevni red? Protiv? Uzdržanih nema. Konstatujem da smo dnevni red utvrdili. Prelazimo rad po tačkama. Tačka 1. Donošenje rešenja o izmenama i dopunama rešenja o određivanju biračkih mesta za glasanje na izborima za narodne poslanike Narodne skupštine, raspisani za 21. jun 2020. godine. Ovo su naša klasična rešenja na predlog jedinice lokalne samouprave. Radi se o promenama adrese, nazive biračkih mesta i slično, obuhvata biračkih mesta. Da li se neko javi za reč? Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Ako se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu, a na glasanje stavljam predlog rešenja o izmenama i dopunama rešenja o određivanju biračkih mesta za glasanje na izborima za narodne poslanike Narodne skupštine, raspisani za 21. jun 2020. godine. Ko je za ovakav predlog, neka podigne ruku. Hvala, protiv, uzdržanih nema, konstantno smo rešenje usvojili. Sledeća tačka je tačka 2, razmatranje i odlučivanje o predlogu rešenja o proglašenju izborne liste suverenisti za izbore za narodne poslanike Narodne skupštine. Danas u 11.15 časa grupa građana Dosta je bilo, Saša Radulović, podnela je komisiji listu sa 130 kandidata pod nazivom suverenisti. Pored ostalih članova komisije, izbornu listu je primio kolega Veljko Perović, pa bih ga zamolio da pre prelaska na odlučivanje podnese izveštaj o prijemu izborne liste. Veljko, izvoli. Zahvaljujem. Izvinjavam se. Dana 5. juna 2020. godine u 11.15 časova grupa građana Dosta je bilo, Saša Radulović, podnela je Republičkoj izbornoj komisiji izbornu listu sa 130 kandidata za narodne poslanike Narodne skupštine na izborima raspisanim za 21. jun 2020. godine pod nazivom suverenisti. Izbornu listu u ime podnosioca podneo je Saša Radulović, lice ovlašćeno za podnošenje izborne liste čiji je identitet utvrđen uvidom u njegovu ličnu kartu. Utvrđeno je da izborna lista ispunjava uslove iz člana 40a Zakona o izboru narodnih poslanika u pogledu zastupljenosti manje zastupljenog pola na izbornoj listi, kao i da je uz izbornu listu priložena sva zakonom propisana dokumentacija i da je pravno valjana.
Uz izbornu listu dostavljena je izjava o nameri korišćenja sredstava iz javnih izvora za pokriće troškova izborne kampanje. Uz izbornu listu dostavljen je i spisak birača koji podržavaju izbornu listu u pismenom i elektronskom obliku, koji je potpisalo lice koje je podnelo izbornu listu. U spisak koji je dostavljen u pismenom obliku upisane je 11.243 birača. Prebrojavanjem dostavljenih izjava birača o podržavanju izborne liste utvrđeno je da je dostavljeno 11.240 izjava, od kojih je za 155 utvrđeno da nisu pravno valjane, pa su te izjave vraćene licu koje je podnelo izbornu listu. Naknadnom proverom spiska birača iz kojeg su izuzeta lica, čije su izjave vraćene jer nisu pravno valjane, utvrđeno je da 221 lice nije upisano u jedinstveni birački spisak, da su 293 lica podržali neko od prethodnih izbornih lista, da za jedno lice nije bilo moguće izvršiti proveru zbog neispravno upisanog jedinstvenog matičnog broja građana. Na osnovu navedenog, ukupan broj pravno valjanih izjava birača koji podržavaju izbornu listu je 10.570, imajući u vidu da je broj dostavljenih izjava za tri manje od broja birača upisanih u spisak birača. U skladu sa iznetim, smatram da su se stekli svi uslovi da Republička izborna komisija proglasi izbornu listu suverenisti za izbore za narodne poslanike raspisane za 21. jun 2020. godine. Hvala kolegi Veljko na ovako iscrpnom izveštaju. Nadam se da je sad svima jasno. Dakle, da je ovlašćeno lice u ime ove grupe građana podnelo blagovremenu i urednu listu sa propisnom dokumentacijom sa ukupno 10.570 pravno valjanih overenih izjava. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Željka, izvolite Željka. Hvala. Danas sam, kao i veliki broj kolega, prisustvovala prijemu svih lista, pa tako i ove liste pod nazivom Suverenisti, koju je podnela grupa građana Dosta je bilo, Saša Radulović. Neke nedostatke uočila sam u sporazumu, i onda razlika tih nekih podataka u ostaloj dokumentaciji i sporazumu. Ja sam to iznela odmah kad smo primali listu, međutim nije bilo dobre volje da se to ispravi. To moglo u sporazumu da se ispravi, da ne mora da ide na zaključak, ali moglo je da se ispravi kao što se ispravlju neke stvari, kao što su dostavljene neka dokumentacija nedostajeća, ali u ovom sporazumu ima i viška delova, a ima i onih koji nisu usklađeni. Naziv u sporazumu je grupa građana pod navodnicima Dosta je bilo, Saša Radulović. I ovako, sa znacima navoda, naziv grupe građana jeste i u svim izjavama birača da podržavaju izbornu listu i drugoj dokumentaciji. U sporazumu naziv liste je pod navodnicima Suverenisti, u drugim dokumentima naziv je samo Suverenisti bez navoda. Znam da ćete vi neki reći da to je nebitno, ali samo upozoravam da je razlika između sporazuma, to je jedna razlika. Druga razlika je u članu, ne razlika, nego višak i nedostatak u tom sporazumu, član 1 stav 2 kaže da je Saša Radulović nosilac liste. Saša Radulović nije nosilac liste jer njegovo ime nije u nazivu liste, njihov naziv, njihove liste je Suverenisti, znači ne može da stoji taj stav u sporazumu da je on nosilac liste. Ja sam predložila da napravi drugi, da to tu stranu i već kako da urade, kako bi moglo da se uradi u roku ta 24 časa. Znači, to je taj nedostatak i onda na osnovu toga on je dostavio od 3.6. i saglasnost da bude nosilac liste, nema potrebe za tom saglasnošću jer on nije nosilac liste, njegovo ime, oni su to možda zamenili sa prvim na listi, ali tu je Biljić koji je bio član komisije, dobro, omaklo se, zaboravio je već kako je, ali kažem čisto da se navedu ti nedostaci. E onda što je, pored ovog dokumentacije koja je tražena, takva kakva je dostavljena, tu je dostavljen i zahtev za unošenje bliže oznake liste u glasački listić i tu se pozvao na član 42 stav 3 zakona. Šta može na glasački listić da se unosi bliža oznaka sem onoga kako piše na listi i kako se donese rešenje i kako lista bude proglašena? Ovo je bilo suvišno. A to isto pominjem iz razloga kad su došli, ko je bio prisutan, video je nastup, ali to je sad stvar tih podnosilaca liste, nećemo mi nikoga prevaspitavati, nastup, drzak, grub, što su čekali dok smo mi imali sednicu i tako dalje, a usto donosi se taj zahtev, ta dokumentacija
koja ne priliči uz bilo koju listu. To su nedostaci koje sam ja uočila i predložila sam da se izmene, nisu izmene, smatram da bi trebalo da se sporazum upodobi sa ovima, sve drugo kako je prošlo, prošlo. Hvala. Dobro, da li se još neko javlja za reč? Ako se niko ne javlja za reč, pa dobro, ovdje Željko što kaže, ako kažete ima tih nedostataka, samo smatram da nisu takve vrste da bi trebalo sada se ide, jel, na neki poseban zaključak. Ali eto, to je do njihovih pravnika sad, ne znam, oni. Dajte član 8 što su imali, što su pričali svoj istorijat, kad su bili koalicije, kad su bili sami, kad su, ajde viška je nek ide. Ali ovo stvarno, on nije nosilac liste, to je nedostatak u skoru. Čisto, trebalo ispraviti. Kazala sam na vreme. Dobro, ako se niko ne javlja za reč, predlažem da glasamo o predlogu rešenja. Ko je za predlog da se o proglašenju izborne liste suverenosti koje je 5. juna 2020. godine podnela grupa građana Dosta je bilo, Saša Radulović, za izbore za narodne poslanike Narodne skupštine, raspisane za 21. jun 2020. godine. Neka podigne ruku. Hvala. Protiv? Uzdržani? Nema. Konstatujem da smo rešenje usvojili. Prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda, tačka 3, donošenje rešenja o ispunjenju uslova za određivanje predstavnika podnositelja izborne liste suverenisti u prošlom sastavu organa za sprovođenje izbora za narodne poslanike Narodne skupštine. Dakle, pred vama je predlog rešenja, upravo smo proglasili izbornu listu i sada, saglasno zakonu, oni ispunjavaju uslove da odrede svoje predstavnike u prošlom sastavu Republičke izborne komisije i biračkih odbora kao organa za sprovođenje izbora. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda, da li se neko javlja za reč? Ako se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu, glasanje, stavljam predlog rešenja o ispunjenju uslova za određivanje predstavnika podnosioca izborne liste u prošlom sastavu Republičke izborne komisije i biračkih odbora, koje zove predlog, neka podigne ruku. Hvala. Protiv? Uzdržanih nema. Konstatujem rešenje usvojili. Tačka 4. Donošenje rešenja o utvrđivanju predstavnika podnosioca izborne liste suverenisti u prošlom sastavu Republičke izborne komisije. Ovlašćeno lice Saša Radulović podneo je obaveštenje da i predloži da Srđana Vidović, diplomirani pravnik iz Beograda, za člana Nikolinu Lipovšek, pravnika iz Beograda, za zamenika člana u prošlom sastavu komisije. Srđana i Nikolina. Ko je za ovakav predlog, neka podigne ruku. Protiv? Uzdržanih nema. Konačno smo rešenje usvojili. Sledeća tačka dnevnog reda, tačka 5. Razmatranje i odlučivanje o predlogu rešenja o proglašenju izborne liste Albanska demokratska alternativa Ujedinjena dolina za izbore za narodne poslanike Narodne skupštine. Takođe, danas u 12 časova i 10 minuta koalicija Albanska, dakle, demokratska alternativa Ujedinjena dolina podnela je komisiji izbornu listu 11 kandidata pod nazivom Albanska demokratska alternativa Ujedinjena dolina. Prijemuje prisustvo veliki broj članova Republičke izborne komisije, a ja bih zamolio ili Ivanu ili Đulu, ko želi da podnese izveštaj o prijemu izborne liste, kako bi mogli da pređemo sa jednom. Izvoli, Đula. Hvala, predsedniče. Dana 5. juna 2020. godine u 12.10 časova koalicija Albanska demokratska alternativa Ujedinjena dolina podnela je Republičkoj izbornoj komisiji izbornu listu sa 11 kandidata za narodne poslanike Narodne skupštine na izborima raspisane za 21. jun 2020. godine pod nazivom Albanska demokratska alternativa Ujedinjena dolina. Utvrđeno je da izborna lista ispunjava uslove iz člana 40a Zakona o izboru narodnih poslanika u pogledu zastupljenosti manje zastupljenog pola na izbornoj listi, kao i da je uz izbornu listu priložena sva zakonom propisana dokumentacija i da je pravno valjana. Ukupan broj pravno valjanih izjava birača koji podržava izbornu listu je 10.325.
Ovlašćeno lice je priložilo i pismenu izjavu, pismeni predlog da se podnosilac izborne liste pri njenom proglašenju utvrdi položaj koalicije političkih stranaka nacionalne manjine i priložio potrebne dokaze o tome. S obzirom na sve navedeno, predlažem da se ova izborna lista proglasi. Hvala. Zahvaljujem kolegi Đuli. Dakle, ovlašćeno lice je podnelo blagovremenu listu sa propisanom dokumentacijom i podneto je ukupno, dakle, 10.325 pravno valjanih overenih izjava birača koji podržava izbornu listu. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ako se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu. A na glasanje stavljam predlog rešenja kojim se proglašava izborna lista Albanska demokratska alternativa Ujedinjena dolina, koja je 5. juna ove godine podnela koalicija Albanska demokratska alternativa Ujedinjena dolina za izbore za narodne poslanike Narodne skupštine, raspisane za 21. jun 2020. godine. Ko je za ovaj predlog? Hvala. Protiv? Uzdržanih nema. Konstatujem da je ova izborna lista proglašena. Tačka 6. Razmatranje i odlučivanje o predlogu podnosioca izborne liste Albanska demokratska alternativa Ujedinjena dolina da im se utvrdi položaj koalicije političkih stranaka nacionalnih manjina na izborima za narodne poslanike Narodne skupštine, raspisan za 21. jun ove godine. Na to je za predstavnike. Daj mi se na tvoje. Što se tu... Izvinjam se, samo materijal. Da, gomila ovaj. Dobro. Dakle, nakon proglašenja liste, ili odnosno prilikom proglašenja, podnosilac je priložio i predlog da mu se utvrdi položaj koalicije političkih stranaka nacionalnih manjina. Dostavljeni su, dakle, statuti i programi političkih stranaka ove koalicije, to Partije za demokratsko delovanje, Alternative za promjene, Demokratske partije i Pokreta za demokratski progres. Takođe, dostavili su i mišljenje Nacionalnog saveta albanske nacionalne manjine, da to jesu stranke koje svojim delovanjem zastupaju pripadnike albanske nacionalne manjine. Takođe, uvidom u registar političkih stranaka kod nadležnog ministarstva utvrđeno je, dakle, da su ove stranke registrane kao stranke albanske nacionalne manjine, čiji osnovni cilj je predstavljanje zastupanje njihovih interesa, pa predlažem da im se ovaj status i utvrdi. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ako se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu, a na glasanje stavljam predlog rešenja kojim se utvrđuje da koalicija Albanska demokratska alternativa Ujedinjena dolina podnosilac proglašene izborne liste kandidata za narodne poslanike Narodne skupštine ima položaj političkih stranaka nacionalnih manjina u smislu zakona o izboru narodnih poslanika. Ko je za ovaj predlog? Neka podigne ruku. Hvala. Protiv? Uzdržanih nema. Idemo dalje. Tačka 7. Donošenje rešenja o ispunjenju uslova za određivanje predstavnika podnosioca izborne liste Albanska demokratska alternativa Ujedinjena dolina u proširenom sastavu organa za sprovođenje izbora za narodne poslanike. Dobro, izbornu listu smo proglasili i u skladu sa zakonom o izboru narodnih poslanika oni ispunjavaju uslove da odrede svoje predstavnike u proširenom sastavu komisije biračkih odbora kao organa za sprovođenje izbora. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ako ne, zaključujem raspravu, a na glasanje stavljam predlog rešenja o ispunjenju uslova za određivanje predstavnika podnosioca izborne liste u proširenom sastavu Republičke izborne komisije i biračkih odbora. Ko je za ovakav predlog? Hvala. Protiv? I uzdržanih nema. Idemo dalje. Donošenje rešenja, tačka 8, o utvrđivanju predstavnika podnosioca izborne liste Albanska demokratska alternativa Ujedinjena dolina u proširenom sastavu Republičke izborne komisije. Dakle, ovlašćeno
lice u ime koalicije predložilo je Faruša Islamija i Ismaila Pajzetija, diplomirane pravnike iz Bujanovca, za člana, odnosno zamenika člana u prošlom sastavu komisije. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ako ne, zaključujem raspravu. Na glasanje stavljam predlog rešenja. Ko je za ovaj predlog, neka podigne ruku. Protiv, uzdržanih nema. Dobro, idemo dalje. Tačka 9. Što sam ja da to... Tačka 9. Donošenje odluka o izmenama odluka o obrazovanju radnih tela Republičke izborne komisije u opštinama Senta i Kanjiža. Dakle, ove odluke su predložene na osnovu predloga poslaničkih grupa i to Srpske radikalne stranke, odnosno poslaničke grupe Saveza vojvođanskih Mađara za izmene članova radnih tela. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ako ne, zaključujem raspravu, a na glasanje stavljam predlog odluka o izmenama odluka obrazovanju radnih tela Republičke izborne komisije u opštinama Senta i Kanjiža. Ko je za ovaj predlog, neka podigne ruku. Zahvaljujem. Pa dobro, pre prelaska na sledeću tačku dnevnog reda, a one se odnose, kreću ovi prigovori birača, kao što znate, odnose se na isto činjenično stanje, isti pravni osnov, to su ovi takozvani pandemija internet prigovora. Predlažem da donesemo zaključak o spajanju stvari u jedan postupak kao na prethodnoj sednici pre prelaska na sledeću tačku dnevnog reda. Otvaram raspravu, da li se neko javlja za reč? Ako ne, zaključujem raspravu. Na glasanje stavljam predlog zaključka o spajanju stvari u jedan postupak. Ko je za, neka podigne ruku. Hvala, protiv. I uzdržanih nema. Dobro, dakle, sada spojili smo postupak o svim prigovorima, dakle, njih je ukupno od tačke 10 do tačke 207, zaključno sa tačkom 271. U materijalu imate jedan primerak ovog prigovora, ostali prigovori su naravno uredno i redovno odštampani ovde, tako da ko želi može naravno da izvrši uvid u sve ostale prigovore. Što se samog rešenja tiče, mi smo danas u 10.49 primili ukupno 262 prigovore putem pošte. Oni se odnose naravno protiv rešenja o nastavku sprovođenja izbornih radnji. Mi smo rešenje doneli još 11. maja na 124. sednici u 9:07. Prigovori se, kao što znate, podnose u roku 24 časa od donošenja odluke, s obzirom da su svi prigovori neblagovremeni, predlažem da se donese rešenje o njihovom odbacivanju. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Dobro, ako se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu, a na glasanje stavljam predlog rešenja kojim se ovi prigovori birača odbacuju. Ko je za? Hvala, protiv, uzdržanih nema. Konstatujem da smo i ovo rešenje doneli. Sledeća i poslednja tačka dnevnog reda jeste tačka 272. Dobro, pa efikasno se radi. Imamo i mi know-how.
da vas obavestim po tačkom razno, prvo da je organizacija Evropska mreža, organizacija za monitoring izbora ENEMO podnela prijavu za praćenje rada organa i to 6 posmatrača rada RIK, radnih tela i biračkih odbora, kao i za jednog prevodioca. Naša radna grupa je na svom sastanku konstatovala da su ispunjeni svi uslovi iz našeg uputstva i stekli su uslovi za izdavanje odgovarajućih akreditacija za posmatrače, tako da želimo im i njima dobrodošlicu u našem daljem zajedničkom radu. Mislim da su već... Koga još imamo? Znači imamo ovako... Za sada ću imati, za sada, koliko, tako još, tri izborne liste. Levo Levijatan je sad. Živim za Srbiju u 23.50 najavili. A ko je stigao u koaliciji sada? To je sada ovo dao obaveštenje, a u svaku... Dobro, dobro. Oni su za 11, za 23 u stvari ne javili. Za sada, dobro. Ništa, to je... Da li se još neko javlja za reč po tačkom razno? Ako se... A što da, ako što se sledeće sednice tiče, vidjet ćemo ako služba bude uspela da pripremi materijal. Danas je bio zaista obiman rad, koji sami znate, evo, bit će 7-8 danas podnetih lista, a bit ćete ovaj naknadno obavešteni, blagovremeno, naravno. A sad bih predložio da, ako se više niko ne javlja za reč, prvo da zaključimo sednicu u 23 časa i 14 minuta, onda da pređemo na prijem ovih lista sada do 24 časa. Pa da, čekaj.